Danas ćete da upoznate Sphinx mačku. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas vas očekuje iskren vlog. Onako bez filtera, malo drugačiji vibe, još jedan dan iz serijala Putovanje u Koreju, sa ciljem da podignemo raspoloženje. Naše raspoloženje je počelo na ovom nivou. A da li možemo da ga doguramo do vrha? Nalazimo se u pravom gradu, Seulu. Ovo je bio naš san, toliko godina da dođemo ovde. Toliko smo dugo već vremena provodili ovde i tako nam je bio lepo. Ali sve što je lijepo ima kraj. Ne. I sve smo bliži i bliži tom kraju. Ostalo nam još koliko dana god? Ostalo nam još 3 dana. Još 2,5 dana i vraćamo se u realnost, u naš život. Znam da je jako bitno YouTube klip početi jako ishajpovan, ali... Ako skupimo 15.000 lajkova, ostavimo za uvek u Koreji. Ja sam uzbuđen što se vraćam, ali sam isto jako tužan što nije se vraćam. A, pa šta si mi uradio? Šta si ti uradio? Sve si mi razdanio, i kapu, i kosu, i sve. Eto, pokvario sam i goci frizuru. Znate kako Dari usta iz kreveta? Ustane. Ti ne razumiješ, aj sad zamisli gocu. Ne možeš da ustaneš iz kreveta i imaš na sebi 60 kg. Dari, ova glava. Neću te dirati. Viš ako si udrla pola kreveta? Pa, nisam ti glavu dirala. Vidi kako ustaješ. Šta si ustavio unutra? E, vidiš, s 20 kila ti je već težak život. Zabiz da imaš 130. Znači, ništa mi ne ide danas. Jednostavno, danas je dan kad smo ustali na lijevu nogu i... Obično kad je ovakav dan i ne snimamo klip. Ali stvarno, bilo je epsko putovanje, nikad nismo ovako dugo bili. Odvojeni od kuće, od Srbije. I stvarno sam jako uzbuđen da se vratim, toliko lijepih stvari me čeka u Srbiji. Čuo sam negdje da zvuk vode podiže raspoloženje i baš zato smo odlučili da... Danas idemo u akvarijum. Mislim da je očigledno. Od ove rive postaješ bogat, baš je lijepo. Wow. A će biti reklame na ovom klipu. Aj, oj, brat. Ti kontaš goće da ove ribe glume ptice, tamo blejene lišće. A, blejene drve, to. Oh my god, goće. Ovo su najlepše ribe. Srebrne koi fish. Ovo su najlepše ribe koje sam ja ikad videla u životu. Za 100 dinara smo dobili ovoliko hrane. Buraza, gledaj za tebe, gocu. Ko kjerovi dolazi, gledaj. Oh. A su ljigave, brate, ko ribe. Oh my god, aj daj im. Da ti dođu sve ribe, gocu. Zašto sam pojel 3 burgera? Ovo nikad nisam probala u životu. Jedna je već krenula. Aj ti prvi, aj. Mislim da nije toliko strašno. Da boli? Šta rade, Dario? Vibriraju. Da boli? Da boli? Gledaj koliko ih je, Dario. Vibriraju po mojim prstima. Najčudnije vas će ikada. Da boli? Ne boli. A jo, ne smijem. Ajde, ne smijem. Sorry. Užasno. Stani, stani. Stani, ne mogu držati ruku. Ajde, guc. Drži da se jasni. Ovdje nema ni jedno. Ali mi sakuju fišu, brad. Znači, toliko vibriraju ribe, brad. Znači, moje rajice su privukle sve ove ljude, brad. Samo istrpi prve 3 sekunde. Užasne su. Samo 3 sekunde, brad. Neće nakuvate vakum, ne smijem. Ovdje isto god sako gurneš ruku, on ti ribe ljube ruku. A, da. Kao iz horror filma. Ali izvadili su im zube, vidi? No, nisu im izvadili zube. Jesu, gdje su zubi? A, baš dobro. Izvadili su, da se ne bi pojeli međusobno, razumeš. Izbudala, god se nema šans. Evo vidi, pirana. A, ima. I imaju zube, brate, i to kakve. Ima. I'm under the water. Please help me, you're too much raining. Kralj Amazona. That's big, bro. Evo ti raže. Evo i gore. Gore su? Oh my god, what the hell? Gore su. E, Raža je ubila onog čoveka što je bio najpoznatiji kao istraživač u prirodi. Pa jeste, ubila ga... Christopher Columba? Ne, ovog sad novog. Ubila ga u srce. Koga? A znaš na koja mislim, onog iz Australije. Znaš kada bi se kupala u Amazonu nikad u životu? Da te vakumiraju ribice. Aj, uff, nežas. Moje današnje raspoloženje. Tesla fish. E, ima kad prikazuje koliko je struje, viš. Ova se zove aligator riba. Maturi. Furaju se.
Ne mora se napravi životinje pa brendu za oblačenje. Wow. Želiš da vidiš fitoplanktona? Pa da. Želim ja da vidim. Užasno je, Guc. Ovo je noćna mora simulacija. Wow. Wow. Prvo mi snim. Ili ne? No, bro. Sam baš uspio da snim. Dobro, uspio se da. Vidim. Ajde, ovo je za mije. Vidim, je. Dima, ovo nikad nisam vidio uživo. Jellyfish. To, oni tako ih vrte okolo namjerno. Ne znam. Nekaj nisam malo stao i razmislio kako ovako čudno izgledaju, bret. Kao crv, konj, riba i konj, bret, još jedno. Gle, smije se. Bro, toliko je creepy, ne? Wow. Vidi ovo što je lepa, Guco. Izgleda kao papagaj. Buraz, najlepša riba koju sam vidio u životu. Ptica. Ja sam reći ptica. Pa izgleda kao ptica, zato. Wow, what the hell, Guco? Ne znam šta je ovo, ali jako weird. Ovo je grass fish, bro. Bukvalno. Vidiš se po vuku? What? Što si ti uprošila? Ne znam. Vidi. Ode, nestala. Ojoj, brat. Nestala skroz. Oh my god. Wow. Oh my god, gledaj zube, Guco. Vidim. Gledaj ovo što dolazi. Bro. Te debljine, kao? Da, stakle. Gde? Ovo je toliko cool, Guco, ovo mi je možda čak i omiljeno. Wow. Hoće mi snimiš kao klinice, tako da ja stane. Koliko je ovo moćno, ne? Možda kada izgleda kao da je kompjuterski, ili ne znam šta je to, pipke neke. Ooo, gledaj boje. Če da snim close-up. Sad se nalazim u našoj omiljenoj ulici, Hongdae. Da mi se dođemo, sljedeći put budemo dolaze da budemo u ovoj ulici. Moramo biti. Ajmo da jedemo. Ajmo jesti. Ne, evo, neće mi hrana pomoći kod sveće. Oće. Biću tužan s punim stomakom. Dobra. Dođem danas dva puta ovdje. Znači, probaj sa sirom, ono, bit će ti mind blowing. Sretno sam. Ajem, znači, ne želim da snijem, želim samo da jedem. Ajem. Djeca, sam te dola na dobro mjesto. Odlično. Malo djeca plaču, ali... Kucu, gledam, aj sir, brate. Moramo da mišamo, razumeš, zagorit će nam sir. Gasi ovu. Da, ugasio sam. Da nam ne zagori sir. Nemo mi iskustva s ovim, Kucu. Aj, a ćemo se odvalimo sada. Pa da, ja znam što se tebe dobro spoložit. Šta, da mazim mačke? Da. Buraz neće. Mačke su jako cute, razumiješ. Od kada ti voliš mačke? Ajde da mađimo mačke. Ajde, šta? Iskreno čudno za Guco, ona inače baš i ne voli mačke. Ja se inače bojim mačka. Stvarno se bojim. Ne smijem da držim mačku u krilu, zašto se grebu. Mene je jednom u životu ogrebala mačka, ja sam završena na hitnoj. Da. Ti to ne... Što ono idem sada da ti je za... Pa, da se suoči sa svojim najvećim strahom. Udario, malo se bojim. Udario. Ne, nemoj to da mi radiš, molim. Još jedan, udario. Nešto od mene. Ne. Baš se lijepo, man. Gusti će sad zavoljeti matke, ja se toga bojim. Aj,
mi jedno grebe dario. Ide ovako kako je lijepo. Uf, dobro je. Njega se trlja meni od dupe. Što se ti trljaš, a? To se maziš. Jer ja njih mazi kukira, oni se ovako mazi, tako? Ova se jako dobro mazi. Što mi je fali uvo malo, joj vidiš? Pa znam, to posle tuklo s nekim još jedne. Dario. O, čao, čongus. Joj, malo se bojim. Ja, meni ovo što nije sve jedno, ja sam nezazan. Stvarno? Da. Ide, beđe si mazi. Ti izbola? Idi, da. A, mene isto izbola. E, pa eto, vidiš. Ja sam gledam da ja ne znam da mazi mačke, njih mazi kukjerove. Pa ne znam, nije isto. Pa kaži mi šta... Ne, to nema. To nemoj da radiš. Gdje si? Što je, ovo samo dolazi, vrate, se mazi. Što se toliko bojiš, brate? Bojim se, zašto me gleda, onako kao da će me napadne, kao neki tigar me gleda. Pa napala me jedno, pa sam završila hitno. Ja, vidi. Mazi se s kamerom. O, ne možu mi da snimo. Mačka se oko trlja od kameru. Nemoj se da su mačke pripitomile ljude, a ne obrnuti. Misliš? Pa da. Dario više uživa u ovom kafiću nego ja. Šest ljudi. Tako izlašiva. Sad ti izlašiva. Joga, gozile, pa kao hladi. Ti si hlad. Ti si mila mačka. Ti si neki hlad. Ne ženu za mačku. Ako jednom dan budemo za mačku, bit će ovako. Ajde nosimo tebe u Srbiju, ajde znamo u Srbiju. Sad ćeš odri, ne znaš korejski, ajde u Srbiju. Vidi ga ga za mazi, vidi god. Ajde ti kako pojača, ti sad reper. Sad si reper, sad si Emine. Moramo da idemo, ćeš se ljutiti? Nećeš se ljutiti što idemo? Ha? Nisi mi jasno, što se ljutiš? Što se ljutiš? Nemoj se ljutiti. Nemoj. Što se ljutiš? Osloboda straha od mačaka, zašto ove su baš dobre, ove su ono ništa ne grebu i to. Znači ja sam ono ginjavio, brate, ona hlada, ona ništa. Ona Sphinx mačka je tako dobra. Svi su dobro. Aj kupimo jednu. Nećemo kupiti mačku, nećemo nikad kupiti mačku. Aj mačku jednu. Presne da kupaš životinje, dosta. Aj kupimo jednu mačku. Dosta i od ovih nam je muka već. Kad smo počeli happiness level je bio realno 2-3 možda. Dobro. Koliko ti sada happiness level? 8. 8, isto. Isto? Isto, da. Da li možemo do desetke? Možemo. A znao sam da će ti svijeti mačke, znao sam. Baš je bilo dobro. Znao sam. Znači, da li danas možemo da doguramo do desetke, to je pitanje. Opet jedemo snijeg, ali ovaj put mango snijeg. I sladoled, vrata. A ja? Happiness level? 12. Ne. Ovo da sada najbolji koji sam jela. Ozbiljno. Ako ne da palo snijeg u Srbiji, bar ćemo snajiti snijeg ovde. Happiness level? 8.5. Kaj jedu sam. Imam brain freeze. Meni je happiness level 9. Meni je 9.5 i palim još jedan stvar. Imaš ideju kako možemo podići na 10? Da. Yes, uspećemo, yes. Happiness level milion. Ovo je najbolja stvar ikada u životu. Oh my god, sve ću da kupim. Beauty device, beauty tools.